Milion puta smo čuli kako je važno unositi probiotike i još bolje je ako to može da se unosi kroz hranu. A koja to hrana sadrži probiotike i šta su to prirodni probiotici? To će najbolje da nam objasni naša gošća Ana Petrović, magistar farmacije i čuveni nutricionista. Ana, dobro nam došla. Dobar dan, bolje vas našla. I je li ima probiotika u hrani? Naravno da ima probiotika u hrani. Kao što postoje probiotici u tabletama, kapsulama, suspenzijama, tako preventivno treba koristiti probiotike iz hrane. U biljnoj hrani se nalaze probiotici, kao i u mlečnim proizvodima. Ja se zalažem za to da se u toku dana koriste probiotici koji sadrže bifidobakterije i laktobakterije, kojih ima u kiselom mleku, u jogurtu, u nemasnom mladom siru. A takođe probiotika ima i u hrani koja sadrži celulozu, biljno vlakno, kao što su jabuke, kao što su pomoranđe, rukola, zelena salata, brokoli, karfiol. Samo je jako bitno kakav će da bude način pripreme tih namirnica, kako će one da budu termički obrađene, kako bi zadržale... A od toga zavisi koliko će nam ostati tog probiotika u toj hrani od načina pripreme. Kada pričamo o probiotiku, u našem gastrointestinalnom traktu postoji mikrobiota koja sadrži preko trilione mikroorganizama i zavisno od toga šta mi jedemo, kakav je naš stil života, da li previše unosimo kofeina kroz kafu, kroz crni zeleni čaj, da li imamo bilo kakvu fizičku aktivnost ili smo neaktivni, koliko radimo, koliko spavamo, mi na taj način hranimo našu mikrobiotu. Što je mikrobiom bolji, što su te bakterije bolje, nama je bolji imunitet. Tako da, kad kažem da unosimo iz hrane, to što ste me pitali, probiotike, mi ne unosimo direktno probiotik iz povrća, ali mi na taj način hranimo naš mikrobiom koji radi za nas. Htela sam da vas pitam, malo pre ste rekli, vrlo je važno kako pripremamo tu hranu. Koje su to najčešće greške koje pravimo i kako bismo zapravo trebali ispravno? Najčešće greške koje pravimo, mislim, mi smo narod koji sprema tradicionalno začinjenu, jaku, masnu, slanu hranu, prženu hranu. Ja nikako nisam za prženje hrane, zbog toga što na taj način gubimo sve nutritivne sastojke, a ulje oksidiše na temperaturi preko 150 stepeni. Ono kako možemo poboljšati ukus hrane, ako kuvamo neku supu, čorbu, bilo koje kuvano jelo, možemo na kraju u to jelo dodati jedan krompir koji ćemo izrendati i na kraju možemo dodati biljne začine kao i natrijum, a tek kada to jelo skinemo sa grejnog tela, onda dodajemo maslinovo ulje i ne zagrevamo tu hranu. Znači, ulje kada je prestalo termički da se obrađuje. Jeste, zato što je mnogo bitan taj ukus hrane, kao što su bitna i senzorna svojstva hrane, a to ulje opet sadrži omega-3 masne kiseline koje sadrže i kozapentajensku, dokozaheksajensku masnu kiselinu, koje su opet jako bitne za naš mikrobiom. Dobro. Rekli ste da imamo to što nam je potrebno, o čemu mi pričamo danas u voću povrću, da ga ima u mlečnim proizvodima. Šta je sa ovim koštunjavim? Da li kroz to može da se unese nešto od ovoga o čemu pričamo? Kvalitetno, naravno. Ako unosimo raznovrsnu hranu, izbalansiranu hranu u toku celog dana, naravno da unosimo sve nutrijente. A ako se fokusiramo samo na jednu vrstu hrane i recimo koristimo samo koštunjave plodove, onda ćemo, pored tih polinezasićenih masti koje se nalaze unutra, uneti i zasićene. A ukupan dozvoljen unos zasićenih masti je samo 10% na dan, kao što je ukupan dozvoljeni unos prosek šećera samo 10% na dan. Sve može da se unese ako je izbalansirano. A šta sad, kad nam kažete 10 grama, 10 grama? 10%, da. 10%. Šta to znači? Da mi pojedemo šaku badema ili koliko badema sadrži tih 10%? To znači da je jako bitno da badem koristimo sa nekim namirnicama kako će on najbolje da se stvari. Znači, ne valja ga samo. Važna je ta kombinacija. Ja nisam za to da se badem gricka između obroka. Ja sam za to da se badem koristi kao užina ili kao deo glavnog obroka. Naprimjer, kod ljudi koji su vegani ili vegetarijanci, može recimo od oraha da se naprave ćufte koje će biti u paradajz sosu, koje će imati sličnu energetsku vrednost kao da smo uzeli meso. Ako uz te ćufte od oraha dodamo neko povrće koje opet mora sadržati sve esencijalne aminokiseline, jer su nam bitne sve esencijalne aminokiseline da bismo kod njih nagradili protein.
Šta to znači? To znači da moramo pomešati, na primjer, pasulj i brokoli, karfiol, šargarepu, luk, sve u jednom obroku kod tih ljudi. Ako neko jede sve od hrane, može pojesti samo dinstani brokoli ili, ne znam, boraniju sa komadima mesa. Sada će to bude piletina, junetina, teletina. Opet moramo da vodimo računa da li neko ima neki zdravstveni problem. Ako neko ima povišenu mokraćnu kiselinu ili giht, naravno da mora da smanji unos mesa, da treba da se fokusira na povrće. Ali opet neke mahunarke mogu sadržati dosta purina, pa i tu moramo biti ograničeni. Purini se nalaze u namirnicama životinskog porekla, najviše ga ima u crvenom mesu i tunjevini. I ovi ljudi koji imaju giht ili artritis, osteoartritis, isto moraju da izbjegavaju namirnice bogate purinima. Samo da vas još pitam, eto za i badem i kikiriki, da li uvek da biramo sirf? Često ljudi kupuju pečen. Sve što je prženo, ja nisam za to, pečeno je u redu, ako nije previše slano, jer i previše natrijuma može dovesti kod nekih ljudi koji već imaju kardiovaskularne probleme do hipertenzije i drugih oboljenja. Posebno ako koriste i diuretike koji štede kalijum, ja nisam za preporuku namirnica koje su i pržene i preslane. Ništa da kažemo onda da biraju sirovo, to je sigurno, neće pogrešiti. Ali kod sportista i kod dece ili kod ljudi koji treba da dobiju na telesnoj masi, da ih ne zanemarimo. Isto treba da povedemo računa da izbor namirnica koje njima preporučimo bude zdraviji, ali to što će ponekad pojesti taj kikiriki ili kikiriki puter, sportisti, deca, dodati u hranu, to je za njih zdravo. Jako je važno da ljudi razumeju da nije za svakoga svaka namirnica zdrava. Kao što i šargarepa, u ovako svežem obliku ima 35 glikemijski indeks, a kada se skuva, isto kao i cvekle, isto kao i celer, ima 75. Znači duplo više, skoro malo i više od duplo. I sad to ne znači da neko ko ima dijabetes ne treba nikada da koristi šargarepa, ali treba da je koristi uz neku drugu namirnicu koja ima niži glikemijski indeks, pa samim tim pravi niže glikemijsko opterećenje. Ja imam jedno praktično pitanje, tačnije očekujem praktičan savjet od vas, pošto mi ovde radimo, non stop snimamo, malo smo i udaljeni od grada, nemamo gde sad tu da skoknemo do prodavnice. I za užinu, kad ste malo pre rekli, badem može kao užina ili deo obroka, s čim je najbolje da mi ovde užinamo badem? Sa voćem. Sa voćem. Ako imate jači doručak, ako imate neki jači doručak ujutru, iako to nije neko voće za doručak, onda je baš obavezno da užina bude voćna zbog antioksidanasa koje se nalazi najviše u voću i povrću. Tako je najbolje da taj badem jedete, na primjer, uz pomoranđu, uz jabuku, uz kivi, uz maline. Mogu uz jogurt? Možete naravno uz jogurt. Kod onih ljudi koji žele, na primjer, da smršaju, bolje da jedu bobičasto voće sa nižim glikemijskim indeksom. Ako je neko sportista, može da napravi šejik, na primjer, za užinu, jogurt. Baš balans jogurt ima te bifidobakterije, laktobakterije, koji su prirodni probiotici, bananu i može da doda laneno seme ili da doda samleveni badem ili lešnik ili neko drugo koštunjavo voće koje voli indijski orah, recimo žene koje imaju problem sa hipotireozom ili deca koja treba da imaju koncentraciju u toku celog dana. Znači, mogu da dodaju i orah, i badem, i lešnik. I onda se od toga napravi voćni šejk koji se pije ili za užinu, a kod ljudi koji imaju i dva treninga na dan, koji su profesionalni sportisti, oni mogu koristiti i češće, sad zavisni od treninga i od aktivnosti. Vidjet će, sad ovdje će svi da užinaju voće i bademe posle ovog našeg razgovora. Ana, mnogo vam hvala što ste nam sve ovo objasnili i što ste bili gošća u našoj emisiji.